Dobar dan i srećan rad, dragi gledalci. Dobro došli u još jedan vlog na mom kanalu. Danas je 10. jul, trenutno se nalazim u paklu, zato što je previše vruće, topim se u kolima, upravo sam završio snimanje na Red TV-u, emisija koju sam vam i najavljivao. Ne gledam ti ja to, sa Miricom Kemez i Borom Santanom. Trenutno idem da pokupim, kao što sam verovatno spomenuo, ali možda i nisam, imam neka sponzorstva, neke saradnje koje bi trebalo da snimim, koja rupetina ovde, brate, ovo niko nije sanirao, haos. Mala digresija. I evo sada, kako se zove, vozim polako ka stanu, već me je zvao dostavljač, nešto je stiglo. E sad imam veliki problem sa tim što ne znam šta je stiglo, a šta je, juče je nešto stiglo, ali je čovek morao da to odnese u paketomat, jer ja prosto nisam stigao. Evo ga, dostavljač me zove. Halo? Halo, ja otprilike za neki desetak minuta bi prolazio, kurac. Pazi, ja stižem vrlo vjerojatno za 10, ali ako ne stignem, supruga je kod kuće pa će ona da se spusti da pokupi, nije problem. Važi, dogovoreno, dogovoreno. Ćao. Eto, čuli ste. Možda neću uspjeti da stignem kako se zove do kuće, ali možda i stignem, ne vjerujem da će mi trebati više od 10 minuta, ali nebitno i da stigne, on će to pokupiti. Sad što, ne znam šta je tu stiglo, a šta je, kao što rekoh, stiglo i ostavljeno je na ovom paketomatu. Problem u tome što je u tome što to što treba da stigne su neke čokolade, neka hrana je u pitanju, tako da ako je to ostavljeno u paketomatu, a trenutno je na polju 30 i ne znam koliko stepeni, 5-6, toga nema ništa. Ja se najiskrenije nadam da to što je u paketomatu je ovaj drugi paket u kome nema ničega što može da se istopi, tako da eto, ovog vikenda, boga mi, imamo dosta da snimamo. Što se toga tiče, probaću da sve uguram u najbolji mogući način. Moram da odem do studija u nedelju, boga mi, ima podosta materijala da se snima, tako da ispratite šta se dešava ove nedelje i vidimo se posle. Kao što sam rekao, bio sam u pravu, paket koji nije istopiv je stigao u AKS, tako da vidjet ćete u stvari o čemu se tu radi. Veliki shout out za firmu koja se zove Tepe. Vidjet ćete kad budem unboxovao šta se u stvari nalazi u paketu, ali pošto znate i svi koji me pratite na Instagramu, na TikToku, znate da ja sarađujem sa stomatolozima, uglavnom. Imao sam neke fine saradnje sa stomatolozima, tako da ova firma ima veze sa stomatologijom i negom zuba. Ali mislim, vidit ćete to svakako na Instagramu, tako da eto, imao sam sreće. Zamislite da je stigao onaj drugi paket koji je stopljen, mislim, bilo bi baš problematično, ali eto, to je to. Sada pičim, pošto je stigao drugi paket kući, malo pre ste čuli, tako da sad pičim da odradim unboxing za oba i naravno za ta dva produkta bit će i klipovi i reelsi, tako da očekujte i to i nadam se da ću uspjeti da napravim nešto zanimljivo. Haha, ja kažem nadam se, u stvari ja pravim ono hit za hitom, tako da bit će zanimljivo što se toga tiče, eto, vidjet ćete i te klipove, tako da jedva čekam da otvorim i da sve snimim. Jedno malo drugačije javljanje, već sa 4. kilometra. Novi dan, novi gaz. I evo nas, nedelja, 14. jul, ako se ne varam, a nadam se da se ne varam, napokon smo krenuli do studija da odradimo sve to što je trebalo. Tako da, juče, nažalost, nisam mogao da budem u studiju, iako smo imali neke termine, pa je to moj drugar sve odradio i rešio. Tako da sam sada ja krenuo, inače, bukvalno sad je 11 ujutru, 11.22, ne znam da li se vidi. I moram hitno, to jest hitno, moram što pre da završim i onda snimim pa skoro 10 reelova.
4-5 rila za ovaj, svoju stranicu, 4-5 rila za ovaj, opremu za podcast i još jedan reel kao reklamu za kompaniju Tepe. Tako da ovaj, to ćemo probati da sve to završimo danas. Ja se nadam da ću stići. Ovaj, zato što kad sve postavim za jednu, kad postavim jednu scenografiju, to samo ide brzo. Ovaj, tako da verujem da neće biti problem. Neću ovoga puta oprati auto, samo sam oprao šoferku, ako se da videti. Tako da ovaj, pičim da to završim i onda imam još dalje poslove koje moram hitno da, ovaj, da rešavam, da bi polako skidao ovaj, te stvari sa spiska. Ali u principu ništa nije ovaj, ništa nije strašno, tako da uspjeće sve da se završi i da se napravi. Tako da eto, pićemo do studija, ne znam da li ću moći da vam se javim iz studija, verovatno hoću, ali eto, čisto da imamo neki kontekst kude smo krenuli. U, ali je mračno. Braćo, završili smo i to snimanje u studiju. Nažalost, nisam uspeo da snimim tri rila zato što sam zaboravio bubicu, a ne mogu da snimam na ono kompu pa da posle prelepljujem, jer ti, taj materijal koji bi trebalo da ide za opremu za podcast mora da bude onako što jednostavniji, da nekako ne bude, da ne izgleda preprofesionalno, zato što prosto mislim da to nije, da tako kažem, neki način brenda koji ja želim da ovaj napravim, jer prosto oprema za podcast koju ja nudim je bukvalno nešto što može svako da priušti i svako da snima. Znači, ne naplaćujem ne znam kolike hiljade eura za tu opremu, zato želim da bude što jednostavnije kontent, mada uglavnom taj kontent bude i dobar koliko ja pokušam da ga pojednostavim. Tako da eto, završili smo za danas, sada ovaj, ću morati da se vratim kući. U stvari da prebacim prvo fajlove na USB, da se vratim kući i da probam da sednem da odmah editujem jedno po jedno, ali vidjet ću da li ću u stvari uspeti, zato što već moram da, dok stignem, već će mi proći vreme, a moram da krenem. Ali nebitno, vidjet ćemo se svakako sutra. Ovaj, sutra je plan da idemo do Bečeja, snimamo reklamu sa jednim frizerom i idemo malo da se sredimo, da vidimo šta taj frizer u stvari može da uradi za nas, pa ćemo onda da vidimo šta i kako dalje. Tako da, ostanite uz vlog. Evo, dragi drugari, kao što sam rekao, stigli smo u Bečej, završili svo snimanje, sada popijemo lepo kafu, uživamo. Mislim, vi sad gledate ovaj, jednog momka jako fino, koji možda malo više luduje u Beogradu nego što luduje ovaj, u Bečeju, ali dobro. Bude mi radi. Sloba frizer, najjači frizer, brate, u Bečeju, svi kod njega, brate, jo, kidanje. Znaš kad poludim kad stavim naočare, brate? Ti šta osmisli? Kidanje. Ja ne nosim nauter i onda samo trepcimo. Da se vide lepe okice. Jaki ble. I eto, dragi prijatelji, završili smo i taj deo ovog vloga. I dalje smo u Bečeju, evo polako se izlačim iz grada. Mogu reći da je lep Bečej, prvi put u životu sam u Bečeju. I onako, mislim, vojvođanski što se tiče ovaj, grada, ali mi se dopada, onako, lagani grad, nije neka, mislim, ja sam sad navikao na gužvu, Beograd, vamo tamo, ali nije neko ludilo u gradu, tako da, baš mi se ovaj, dopada. Tako da, eto, vraćamo se u Beograd, idem do studija da usnimam još koje rilove i imam jedan termin od 7 i to završavam i privodimo ovu nedelju kraju, tako da, mislim da će ovo biti, to jest, ne mislim, znam da je ovo bila jako produktivna nedelja, tako da, eto, uživajte i vidimo se onda, možda se vidimo u studiju. Sve može da se stigne. Evo nas u studiju, kao što sam rekao, brate, nemoj da mi kaže neko, ne možeš da stigneš, ne, brate, samo ako dobro organizuješ vreme, možeš da stigneš, u to sam 100% siguran, to sam sam sebi danas potvrdio. Tako da, kao što sam rekao, završili smo u Bečeju, evo nas u studiju, čekam ovaj, Nataliju na session, da snimimo to što falimo, bukvalno završavam današnji dan i završavam i vlog i sve. Tako da, hvala vam puno što pratite, hvala vam puno što gledate ovaj vlog, ovo je bukvalno samo jedan mali outro koji sam hteo da snimim.
Tako da, subscribeujte se na kanal, obavezno me zapratite na vrlo Ovo li se setiti kako mi ide Instagram. I subscribeujte se, ostavite komentar, ostavite like na videu i vidimo se u sledećem vlogu.